Šta mu je? Ubi u doma, bre. Co ti? Šta to? Šta ti je, tato? Što mire? Kazuj, tato. Ti ko mire? Šta ti ko mire? Šta da radimo? Što mire? Pa tu sam, tato. Ti ko mire? Sudija, šta ste uradili s mojega tatka? Ništa posebno, gospodine Stojković. Stano na čoveka ispitujete, vi iscrpljeni. Ako mu se nešto dogodi, lično ćete budete odgovoran. Tato, s koje metode si bio ispitivan? Ma ne, to ispitivanje, Vujko, deda se uzbudio, razumeš? A ne, on više za uzbuđivanje, dajte ispitujte nas, mlađi, izdržljivi. Jel mučen? Ma ne, bre, mučen. Žitomire. Kazuj, tato. Ovde. E? Tuj. Tuj te boli. Tuj osjećam, Žitomire. Koje osjećaš? Te sve profućkao. Šta je profućkao? Ko je profućkao? Gospodine Žitomire, mi svedocima ne zabijamo igle ispod noktiju vašeg oca. Ispitivao sam vrlo korektno uz dužno poštovanje njegovih godina. A zašto onda? Skolači s oči, matanas ruki teško diše. Zato što je čuo za ćup. Ha? Vaš sestrić Žitomire pronašao je ćup sa zakopanim porodičnim blagom i iskopao ga. Sad i ovaj. Rapije me! Polako! Ujko! Ide! Ti se! Sisi se! Staje se, sestrići! Pa sisi! Le, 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 le! Ujko! No šta ti je da? Ujko! Sine si Žitomire! Dado me! Dajte vodu, ljudi! Dozovem ja ipak lekara. Ne, jedini ko me ovde potreba lekar, to sam ja, zbrojci. Dado me! Ovo su foliranti. Mislite? Da, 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 da. Ne zna se koji je već ovoj šovu.